Диспетчер. И знам, и не знам. Искрено кажем, заборавила сам ја све. Немојте мене питат, не знам ја то ништо. Диспетчер, то ми је познато, али појма нема. Човек који отпрема нешто или организује прием, или то је... Диспетчер? Ја, оно, диспетчер воздува што је био, јели? A moj zet bio. Pa to je mislim, neka skretnica gdje daje sve pravce. Ja vedim. Gdje se može poći, ja bar mislim. Dispečer. Pa neko ko dostavlja nešto, jel? Posljeđuje. Nije. A ne znam. Dispečer. Da. Znala sam u Sokolu kad sam rekla. Bili su dispečeri, a ne znam baš pravu riječ. Ispostavlja struju.